Ako ću dopustim da mi najbolji prijatelj opet propane u beznađe pogrešnog izbora, to ćeš? Nema šanse dok ja reci svom tatici, ajde, ko je ona? Gde je ona? Čim se bavi? Šta radi, ga? Odakle? Tata, nju ne znaš, tata. Duki, ja sve znam. Coffee, ti, mi. Tea, mi. Pustite to, mi, vi, oni, svi zajedno, nego daj da popijemo nešto konkretno. Šta može? Pa, I see Long Island, please. Prevedi. Prevedi, bre, prevedi. To je apsurdno! U čemu se sastoji taj apsurd? Pa kako? Stvarno malo je nemoguće, isti bioskop, isti termin, sve isto. Pa šta si kupio karte za celu salu? Da, ako je rekao da je baš sve isto. Pa zima 1988! Pa jeste. Samo što sam sa tobom počela da se zabavljam u petak. A sa tobom u subotu. Gledali smo film od 20.03 do 22.05.